Anabelu, kada te je na čuvenoj svadbi pitala da plešeš sa Lunom. Pozdrav za Anabelu, majko, volim te. Da, pozdrav za Anabelu. Anabela to nije učinila da bi mene isprovocirala, da bi bilo šta loše uradila tada. Samo je, mene jedinog znala na toj svadbi, od mlađih muškaraca. A ja sam tjela. Bila usamljena, jedno sam... Ona zna zašto je to ustala i učinila, mislim, to veze nima. Bio sam jedan ples, Luka, ono, je tražila bilo koga koje mogu da pleše sa njim ples. Ona, pošto niko neće da pleše sa mnom i onda. Ja sam tu bio jedini koga ona poznaje i ona meni zato prišla i pitala mi. Ja sam to učinio njoj prvenstveno. A Srbama, 4-6. Lunu nisam ni poznala, tada nisam nikad u životu vidio. Tada je bilo prvi put u životu sam je vidio. Tako da, a Drvo je htjelo da napravi neki konflikt onako malo među nas, jer je čime on tražio da ja plešem sa Kristinom, kao neki tajni zadatak, nešto. To je bio haos dok se to ne sazna, da je to u stvari tajni zadatak. Mislim, neko vjerojatno pretpostavio, ali da bi ja to objasnio, jer sam rekao da ne želim uopšte da prihvatam takve zadatke ni unapred. I za unapred da znaju, ako me budu ikad pozvali iz neki zadatak koji može da utiče na odnos Marije Lune, da ne treba ime me zovu, da ću to uvek odbiti. Na kraju sam zbog toga i nagrađen. Da. Pa je da si prihvatio, pa kad nešto zastaviš, kad ćeš te tajni zadatak? Tajni zadaci od strane drveta mudrosti su izazov, dakle nisu provokacije. Pa dobro, neko dobi izazov da pokrade četak u kanali u sebe. Svakom živo da da koliko može podnijeti. Svakom drvo da koliko može podnijeti. Sljedeće pitanje je za Milicu.